15:46. Dragi zadrugare, došlo je vreme da vaši prijatelji u zadruzi organizuju sastanak na kojem će za vaš otkup moći da daju svoje lične stvari kao i svoj novac. Uskoro ćete videti na delu ko vam je kakav prijatelj. Zato se spremite, prebacite u ulogu otetih i idite u podrum. Pozdrav veliki. 15:48. Jadni zadrugari, dobro jutro! Konačno je došao trenutak koji smo jedva čekali. Sada ćete pokazati koliko zapravo želite da se vaši prijatelji vrate u zadrugu. Neophodno je da sa jedne strane stola sedne jedna grupa, a sa druge strane druga grupa. Pregovarač iz jedne grupe čići od jednog do drugog zadrugara iz svog tima i pitaće ga šta daje za otkup svojih otetih prijatelja. Neophodno je da svaki zadrugar jasno i glasno izgovori šta predaje za otkup. Kada pregovarač iz jedne grupe završi, počeće pregovarač iz druge grupe sa sakupljanjem stvari za otkup. Napominjemo još jednom da osim novca, koji naravno svi volimo, za otkup možete davati sve što smo naglasili u jučerašnjem pismu. Zadatak pregovarača je da se zalažu i bore da članom njihovog tima daju što više za otkup otetih prijatelja. Ja nemam ništa svojih preskupih stvari, ovdje nisam nosila ništa u zadrugu, ali odričem se svih svojih stvari i kozmetike. One bunde što su mi ukrali. Sve svoje stvari, kozmetike, patike, one su mi najskuplje, šminka, one uspomene što sam dobijala od fanova ko kornjačica Globus. I ako je vrijedno, ja isto mogu šišati svoju kosu, ako hoću da nošiš ovdje. Ajde. Idemo! Znate šta radite, ljudi? Ajde. Čekamo. Treba pratiti pismo šta je na gredljama, možda neće vraćati stvari, a neku skupu stvar. Sam još jednom reći s kim se ti... Možete dati koja vam neće biti vraćena, a neka... Ljudi, najvrednije što smatrate da imate, u pismu kad je bilo juče. Kosa mi je najvrednija. Više cigare, alkohol, kafa, maske za oči da su najvrednije. Nemoj mnogo, molim te, Mila, nemoj mnogo. Nemoj mnogo. Manje. Ajde, šišaj. Šišaj. Pustite, ajde. Au. Ja bi se čela. Bravo. Dajem svu šminku, ostavit ću samo najosnovnije, dajem svu kozmetiku, ostavit ću samo najosnovnije, dajem masku za oči, dajem garderobu, obuća mi je u radionici i novac nemam. S obzirom da mi nemamo novac, ja ću dati čizme, patike, štikle, daću posljednji parfem, daću posljednju maskaru, daću korektor, daću nove narukvice koje sam dobila skoro, daću minđuše, daću pantalone, 3-4 para, daću topić za treniranje, daću, ne znam što sam odvojila, od uspomena Stefanija, ostalo mi je samo slika jedna, nju ću dati, da, daću od kozmetike za čišćenje, za kupanje, sa što god budem imala, tako da... Nadam se da ste dobro, Stefane, nedostaješ mi. Imam Miroslavljeve patike, dajem garderobu, dajem puno kozmetike i dajem jednu najvredniju stvar koju imam. Kuku! Eto. Ja, brate. To je to. 16:17. Molim, Stefane. Vrati sve stvari, zato što smo izgubili. Svakako smo izgubili. Neću da vratim ništa. Zato daješ ta stvar. Ja sam to pripremila sinoć. Razumeš kad oni otišli svi da spavaju. Da, ne kažeš da ću sportski top za trening, daću jednu posljednju maskaru, daću posljednji partner. Da, zato što ostaje bez toga. Svi su to pričali. Ma koga boli... Ja rekla što nisu drugi. Zato to naglašavaš. Nema potrebe to da naglašavaš. Daću sve. Svako kad kaže daću sve, ostaje bez toga. To su govorili oni, daću sve. A ovdje kad su rekli, kad smo mi pričali to... Da, zapale me znači, jel što smo izgubili u igri... druge. Zapale me pa i mene za drugi što onda upoređuješ kad drugi kažu daću sve. Ja smatram da moja devojka tako treba da kaže. Ja dajem sve, ja dajem sve. Jer ja rekao tako za svoju devojku, dajem sve, dajem gaće, gošću da šetam, imat ću list na k***u.
Pa šta znači daću sve? Isto što i sad daje, Mićo! Svaku reč mi zamera! Ja sam juče jedina pripremala sve što ću da dam. Nisi jedina, nisi pripremala. Da, jesam. Da, jesam. Svi su spavali, bolelo ih je uvo. Da, jesam, Mićo. Ja sam ostala budna do pola osam i tu sam ređala. Da, jesam, dok su spavali. Da, jesam. 16:39 To ti ja mate, ti mene ne spominješ da ja... Te trpim ja ovde. Samo ja ću pa... Beži bre tamo od pedelčino jedno, ratarni. Beži bre tamo. Beži bre tamo. Mrš te usta. Meni se s***i od mene. Meni se s***i za sunce i tajne. Nećeš na dje. Nećeš bre. A dje na dje te, ej, nemoj. Mate bre, s***i. Ti, mate. Emli ti, majku ti me pljuješ. Da, to da si mi noćore. To da si moje noćore. Daj, ti ćeš da daj, bre, dete. Skupim ovo, ljudi. Pa te, bre, on je sveđa me udari. Ne smije da se koliko jebe. Daj ga na svu. Ma koju muku, bre? Stani, Emli ti, seme od mene. Šta ti? Ne smijem da udarim debila. Ma ti si, bre, debilčina. Emli ti, mamicu. Ti si, bre, na debilčina. Ti si debilčina od prošle godine. Ne smijem da udarim debilčinu. Ajde, joj, sad ste go bez... Može svoj. Mi ti majku. Daj neco. Mi daj da s*** ljudi. Što ti spremno kažem da niste igrali igri. Ova će daš kosu, ova će daš s***. Znači da niste igrali igri. Sa nemaju vrednost. Znači da niste igrali igri. Zlom je s***. Zavrijati. Samo rijaliti u razmišću. Samo kamere. Mamu p***. Polijati bre jadim. Daj ja miše ba. Mati ja bi m***. Ja bi m***. Ne smijem da udarim debila, razumeš? Ne smijem da mu izlom p***. Materinu, daj svijedi. Daj, mamu! Četa se tu p***š i spavaš i to je to! Pliti, ma mamu, bre, tu mamu! Ma možda, ne možda p***š, bre, gospod Djetina za tebe! Mamicu, kad izađeš odavde za ovo, bre, nikome nije pljuno život! Nećeš me vidjeti! Nećeš me vidjeti! A za ovo što su mi polomio noće p***š! Ču ti, mamu! Ti polomio noće p***š! Mamu, p***š! Tebe ne plaši! Ti samo njom, njoj može p***š! Pliti! Pliti, mamicu p***š! Mamu, on me... A pušti djetvo! Pa dete, mamu, ja, dete. Nisam, samo sam rekao da nisu igra s***e tvoje majku i vređe me s***e najgore. Ću ti i mamu i babu i dedu. Ću ti ja majku. Mamo, ovo me govno pljunule. Ću ti majku. A moja pljuvačka je nego ti 100 puta. Ću ti mamu. Pljuvačka će s***e 100 puta. Ću ti mamu i babu. Beži bre tamo bre. Beži. Ću ti malo tu majku. Pomeri se bre ti od mene. Pomeri se ti, bre! I kao što ste vidjeli, jako zanimljiva igrica. Igrica koja je otkrila dosta o našim zadrugarima i koja je dosta situacija tu sad već promijenila, dosta je svađa i sukoba krenulo. Šta se još izdešavalo u zadruzi tokom dana za nama, vidit ćemo odmah. Samo prije toga da vam kažem da i večeras, kao što ste već navikli na Red TV-u, filmsko veče u 23 časa, dakle odmah nakon naše emisije, počinje film Ispod površine. Nakon toga slijedi Krug, pa Bekstvo iz Bronxa. Tako da, uživajte večeras u najboljim filmovima odabranim za vas samo na Red TV-u. Mi idemo lagano na sljedeći pregled dana, onda se vraćamo nazad. Sam ja sad i rekao, ja možda sam se razočarao jer sam ja sebe stavio u tu situaciju i smatrao sam da bi ja za nju više dao nego što ona. A znam, ali... I onda sam tim... Ali to ne znači ako ona ne funkcioniše... Ja sam i oni zamerao na početku dosta stvari, kapiraš, ja sam težak, ja nisam... Uopšte nije lako biti sa mnom, kapiraš? Ne zato što sam ja ne znam ni ja šta, zato što sam tako karaktera i... Ja kažem zato što ja sam teška nekad sama sebi. Težak sam, brate, čovek, kao čovek, kapiraš? Ja sam težak za sebe, tebe. E, pa to, ja za sebe isto to kažem. Ali to ne znači da... Da ona ne bi, nego vjerovatno... Ali ja očekujem, ako ja svako jutro ustanem i napravim, na primjer, doručak, da ćeš ti jedno jutro ustati i meni napraviti i zanaditi me i samo da vidim. Nije da je tebi teško, nego taj osjećaj. Ja ne volim krupne stvari. Kao sad ti imaš pare, ja sam s tobom u vezi, ti ćeš sad parama. Ti ćeš meni da kupuješ svaki dan parfeme, ovo ono. Ne, ja, brate, to ne volim. Ja volim, lupam, da mi natopiš ovaj štapić sa ovim i da mi daš štapić. Osjećaj, to sapiraš? Kad se pricam, ja vidim
po toj sitnici. Mrzim te krupne stvari koje misli da neko kupuje tim krupnim stvarima ili maže oči krupnim stvarima. Ja volim sitnice gde ne možeš da mi zamažeš oči, kapiraš, nego ćeš mi pokazati onako kako jesi i kako osjećaš. Pa sitnica je poenta koliko da možeš da pokažeš nekome emociju. Normalno. Krupne stvari su u suštini, u većini slučajeva, kupovanje mira. Normalno, to sam imao i sa Ša razgovor isto. Ja sam rekao, ovdje u zadruzi najbolje možeš da vidiš kakav je ko čovjek, kakav je ko u vezi, kad je nekome do nekog stavlja ili bilo šta, kapiraš? Kažeš, a meni je žao što nisam napolju tebra, ja bi tari sad ovo kupio, ono kupio, ne mogu da ih pokažem. Ne mogu da ih pokažem koliko mi je stalo do nje. I vam objašnjam da ovdje baš možeš da pokažeš. Mi si ovdje pokazuju nigde, brate. Normalno tebi. Kapiraš? Dobro, ona se pogrešno, ona se generalno... Da je ona jednostavno napeta non stop i da ima taj teret i da razmišlja šta treba da kaže, šta ne treba. I strah da vidi šta je ispravno. Strah, normalno, pa normalno te vrši. I straha možda radi neki glupost. I kad ne uradiš šta treba i ti prebaciš, ono kaže ništa ne valjam, jel da? Pa da, pa imam ja isti problem. Kari, čuo si te. Ponoć i 16 minuta. Prvo pitanje je za Ša. Dobro večer, Ša, promenio si ovaj mesto. Pa, zbog igrice, inače sam na starom mestu, ali dok se ne završi igrica. E, važi. Ko su to tačno bile Tarine drugarice? Ovde u kući. Pa dobro, Sanja, da kažem Sanja. Rijalda. Sanja? Rijalda, posle nekog vremena, ono prvo, nisu bile dobre. Nešto preterano. Onda su postale naprasno super. Ja sam Tari zamerao da neko s kim si imala konflikt i sve to ne može tek tako da ti postane toliko dobra drugarica. Dobro, što se tiče Sandre, Sandre svakako od starta bila tu. Ja sam Tara rekao... i ja bile drugarice, Tara ne bi Maji govorila one albanske reči da mi govori ovdje kada se svađala sa mnom. Tara ne bi iznosila laži o meni da sam bila sa oženjenim čovekom. Tara je ovdje svaku priliku koristila i ustajala da me ukalja i da kaže sve najgore o meni. Ja smatram da to moji prijatelji ne rade. Da je ona moja drugarica, ja nikad u životu ne bi ustala i rekla tako nešto, pošto ona lagala. Pa ja sam rekla istinu o njoj. Ja sam rekla istinu o njoj. I ne osjećam se loše zbog toga. Ja kakav sam rekla je to istinu. Potes? To ja, malo šmekerski nije. Znači, ona je neko prva ovdje ustala, čutimo, rekla, ti si ništa, bila sa oživim čovekom. Nisam mogla da izvijem zato što sam se plašila Marka. Znači, ti sve vreme glumiš u realitiju, svaki tvoj postupak je gluma. Jeste. I najveće kad neko ode da ga plati. Maja je govorila to. Ako ona moja drugarica, ona to ne govori. Ja ću kratko, ovo je, nažalost, ovo sad nemoj da shvatiš zaista kao napad na tebe, ali ovo je još jedan dokaz koliko ili ti nju nisi poznavao ili ona tebi pričala neke stvari. Tara Simo ovdje nije imala drugaricu. Ne pričamo o prijatelju. Zato što ona nije željela ni neko nju nije željela. Evo, ja ću biti najiskrenija. Utvarali su se da je vole. Njeno ponašanje. Ponašanje kakvo je bilo. I ono što, ti si u pravu ovdje, Tara Simo niko nije volao. Ona isto također nikog nije volao ovdje. Nikog nije volala Tara Simo ovdje. Ona je koristila mene, Paulu, parcijalno kako je odgovaralo da je ova zna. Ove tajne da je ova bude ovaj psiholog, da je ova ovo uradi, da je ova... To je bila Tara Simov. Ponoć i 44 minuta. Odgovaram ja, cijela soba je noću skočila na nju i vređala je. Ja sam Šoška, rekla, Maju, ti nisi normal, idi popi nešto za smirenje, napušila me k***em. Jedinu! Zato što sam najslabija, pa udri po meni. Nemojte da im ja skoči. Sram je bilo. Rekla je da sam budaletina i da beča. Daj, da si bolesna i da ne možemo. Milene, njoj da je pogodilo što je mensur starom bio. Primar kaže da Maju boli što je mensur bio sa tamo. Milene, njoj da je Janjuš tamo, ona bi nas sve zaklala ovdje. Ne bismo sveli ni da pisemo, ni da spavamo. Voli uvod za tebe, vidjeli smo kako Teodora reaguje. Kada je korba u pitanju, kako je... Ne, normalno da pogodi, ali nema pogodi da tebe pogodi. Grand kafe ni koje... Nisam dala kašiću, dala sam sve. Devojko, ti ne znaš šta je u pismu. Ti ne znaš šta je treba da se da. Ti nisi dala... Što si pokazala. Ajde, beđe, brela, a ja budaletina skidam sa Pandore svoje dajme za rođendan da ne bude tužna, da bi mi ovako vratila. Jedinu me napušila noćas, nismo spavali do pola osama. Matora je kuvala devojka i svi su vidjeli kako se ponašaju. I onda treba da trčimo po suncu, a on isto ždere s ovom sve što je tamo bilo. Ja sam rekla, ja od danas ne učestvujem uopšte s njima, ništa. Ponoć i 48 minuta. Stefane, kako si se osjećao?
kada si video kako su stvari i hrana bitniji tvoje devojci od tebe? Što se hrane tiče, ne znam, nije reč uopšte o hrani. Tvoja hrana njima nije jasna. Ja nisam jela zato što on nije jeo. Tek sam ujutru u 5 sati posle emisije, posle ovog sastera juče, jela ono što su Janjuš, evo, Bora, ustani, budi čovek, reci. Ja sam tek ujutru jela ono što su oni jeli u 6. Prethodni dan, znači 12 sati nisam jela jer ne mogu da jedem kad znam da je gladan. I onda mi onda neko jedi, naljutit ću se na tebe, onda sam ja ujutru pojela ono što su oni spremili dan pre. A oni su ujutru doručkovali nešto drugo, a ja nisam. Ružno je čut kad kažeš dajem zadnjo, ne. Mićo, Jelena dala svoj sat, ona nije tela Lukin sada da. Koji Lukin, bre? Ovo su mi Jovanka i Rajko, baba i deda kupili za rođendan. Koji Luka, bre, više? Koji Luka? Odakle vam ideja, bre? Ovo su mi za 18. rođendan baka i deka kupili. Normalno, ne treba da daješ. Pa to onda raspravi svojim fanovima koji kaže da je to poklon od Luke tvoj. Kakvi fanovi, bre? Stvari ne daješ. To su antifanovi ako lažu. To nisu fanovi. Zato što niko ne zna ko mi je kupio sat. Baba i deda ušću. Evo, javite se novinarima, recite u p***ateru, više slažima o meni. Je, to je Milane, stvarno preterivanje. Ovo je stvarno... Ne mogu više, Milane, prepunje. Stvarno preterivanje. Stvarno mi je kapio da je kući, neću da živim ovdje više.